Dobar dan svima, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas ispred firme MRG koja je već 7. godinu za redom generalni pokrovitelj ove konferencije. Trudit ćemo se da budemo efikasni, kao i uvijek snimamo nešto novo, tako ćemo manje pričati o firmi, o tehnologiji, a mnogo više o primjerima dobre prakse i kod nas i u svetu. Primjerima dobre prakse kod nas predstavit ću ja, za primjere dobre prakse u Evropi i svetu. Imamo specijalnog gosta koji je došao iz Londona gdje je sedište za Evropa australijske firme Redflex, to je Brian Carpenter. Tako da, iako ste umorni, pozivam vas da s pažnjom ispratite našu prezentaciju, vjerujem da će biti više nego korisna za vaše lokalne samouprave i da ćete sigurno iz naše prezentacije pokupiti neke nove dobre ideje, neke rješenja koje možete implementirati kroz ove programe koje sprovodite. Za početak prezentacije obavljati će nam se generalni direktor kompanije, gospodin Imo Grbač. Izvolite. Generalni sponsor trebao da se obrati prije, dok narod nije umoran, ali bolje ikad nego nikad. Znači, prvo bih hteo se zahvaliti ovim entuzijastima koji 13 godina uspešno rade profesoru Lipovcu, Nešiću i Doljenu, profesoru koji gleda u mene, i sad vi ne znam, ja vam neću reći koje vi sigurno znate, da ga ne eksponiram jer je on momak ima negde 67 minus 37 godina ima prilike. A vi znate ko je. Znači, ovi ljudi pokušavaju, ja znam šta je 13 godina, vrlo dobro jer moja kompanija je 26 godina i 13 godina pokušaja daje određene rezultate. Divno je što je na jednom mestu 3 agencije za bezbednost saobraćaja. Ja znam kad su osnivane, pratio sam to. Divno je što je gospodin iz grada Beograda, najveće našeg glavnog grada, prvi čovjek saobraćaja tu. I svi ljudi iz lokalnih uprava ovde koji su prisutni. Ja bih pozdravio moje goste iz Crne Gore, saobraćajci koji redovno dolaze u sklopu programa koji im obezbedi naše kompanije kao generalni sponsor. Normalno ne bi ništa moglo bez Republike Srpske koja je avangardna i ona će pokazati na rešenja Redflexa. Tamo smo uspeli. U Srbiji nismo uspeli ni u Crnoj Gori. To je moj lični neuspeh. Ja pošto reče direktorka agencije da sedu ljudi iznad 65 godina, ja se moram prijaviti na edukaciju. Prvo, kako privoljati saobraćajnu policiju ove zemlje da učestvuje na ovom prestižnom skupu. Ko su ti ljudi koji donose odluke da se oni danas ovde ne pojave? Ja sam očekivao od profesora Lipovca o Štrinu, on je blag, mnogo hvali i to me zabrinulo, jer on morao da neke stvari kaže, da kaže čekajte, da probudi svest. Ono što sam ja postigao u dogovoru sa Zvezdanom, da i naredne godine u budžet stavimo određena sredstva da bi podržali naporni rad. I ja se nadam za 5 godina, pošto 8 pokušavam da promovišem Redflex, to je upravo 13 godina i ja sam ispričao jednu anegdotu iz Švajcarske, sad je ušao moj kolega i kaže najduži program za pasoš je bio Egipat 9 godina dok je stavio kinegram na pasoš Egipta. Gura ga direktor, kaže Grboviću izaći, kaže to je trajalo 13. Mi smo 8 godina radimo, vada do 70. mog rođendana ćemo videti Redflex u ovome. Gospodin Brian je došao iz Londona i sad sam razmišljao kako ne mogu Kraljevčani, vidio sam tu ozbiljnu ekipu iz Kraljeva, pamtim ih, iz Zemuna, pa on treba lokalnog saobraćajca ga dovede tu, sedi tu ti je mesto, a ne da mi pišemo dopis i danas dobijemo odgovor posle 2 meseca da neki Matfi, tako to zovu, za ljudske resurse, nije dao blagovremenu saglasnost. Da ne bi dalje duljio, ja se prvo zahvaljujem ljudima koji razmišljaju dalje, razumete. Ovu zemlju neće moći nikako da izvuku fraze i priče. Ovo je stvarnost, ova konferencija
daje mogućnosti da ljudi saznaju, da se upoznaju, da steknu poverenje jedni u druge. I ja kao generalni sponzor i za narednu godinu nadam se da će me zdravlje služiti, da ću moći da dođem i da budem prisutan. Hvala. Ništa kažem nekoliko samo reči o firmi. Većina vas nas već poznaje, ali za oni koji su novi, čisto da se upoznaju sa osnovnim podacima naše firme. Kao što rekao direktor, postojimo 26 godina i postojimo u domenu visoke bezbednosti. Imamo predstavništvo u Srbiji, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Austriji. Glavni proizvodi naše firme su novčanice, lična dokumenta u vidu i papira specijalnog za izradu takvih proizvoda kao i zaštitnih elemenata i naravno ekspertski uređaj za otkrivanje falsifikata. Saobraćaj ću nešto kasnije detaljnije pokazati. Detekcija eksploziva i narkotika, dakle specifična oprema za policiju i za vojsku, različita forenzička oprema, specijalizovana oprema od presretanja komunikacije, audio, video rješenja itd. Naši glavni klijenti preko 90% su naravno država, različita ministarstva, od ministarstva unutrašnjih poslova do ministarstva financija, Narodna banka, vojska itd. U svim zemljama regiona. Naši partneri su vodeće zemlje u domenu bezbednosti, proizvođači iz vodećih zemlje u domenu bezbednosti kao što su Švajcarska, Nemačka, Rusija, SAD i Izrael. Samo u poslednjih 60 meseci uspešno smo realizovali preko 700 različitih projekata, od svega 20 međunarodnih projekata koje je financirala Evropska unija i Ujedinjene nacije, više od 90 regionalnih projekata. Što se tiče bezbednosti i saobraćaja, da krenemo za zagrevanje od onih najprostijih proizvoda, to su ove naočare i zahvaljujem se direktorke agencije što je napomenula da oni to itekako koriste, oni jesu pojedinačno naš najveći korisnik. Većini vas dobro poznate, naočare za simulaciju alkoholisanosti, umora i pospanosti i naočare koji simuliraju uticaj narkotika. Naravno, osim agencije, tu su i mnogi lokalni savjeti, evo vidim mnogi od vas koji su već naši korisnici, autoškole, nevladine organizacije i mnogi drugi. Pored toga imamo alkometre koje koriste i policija i firme, a i naučne institucije za svoje istraživanje. Sad, kao što sam rekao, fokusirat ćemo se na primere dobre prakse u regionu i svetu i za početak ćemo krenuti, da kažemo, od opšte ka posebno, znači krenut ćemo od ovih primera iz sveta i zato ću dati reč kolegi Brianu Carpenteru iz firme Reflex. Brian, if you please.